Dogovor koji su Beograd i Priština postigli 19. aprila u Briselu nije ništa manje nego istorijski i predstavlja veliki uspeh za visoku predstavnicu Evropske unije za spoljnu politiku Catherine Ashton, koja je posredovala u 10 rundi teških pregovora između lidera dveju strana, piše londonski ekonomist. Dogovor takođe demonstrira da je privlačnost proširenja Evropske unije i dalje dovoljno jaka, da privoli ljude i zemlje da učine stvari kojima bi se inače protivili, piše ovaj nedeljnik. O dogovoru su pregovarali ljudi čija prošlost, kako ocenjuje nedeljnik, teško da ukazuje da su oni skovani za kompromise. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić Borović je od sutra u zvaničnoj dvodnevnoj poseti Izraelu, tokom koje će se sastati sa najvišim zvaničnicima te države, posle čega će posetiti Palestinu. Nikolić će se sastati sa predsednikom Izraela Šimonom Peresom, predsednikom izraelske vlade Benjaminom Netanjahuom i predsednikom Skupštine Izraela Juli Edelštajnom, najavila je preslužba predsednika Srbije. U srpske železnice biće uloženo oko 2,5 milijarde evra u narednih 5 do 7 godina, najavio je generalni direktor Železnica Srbije Dragoljub Simonović na prvom međunarodnom železničkom biznis forumu na Mokroj Gori. Glavni cilj je, prema njegovim rečima, da Srbija dobije kvalitetnu i modernu železnicu u skladu sa evropskim standardima, a prvi rezultati biće vidljivi već za 3 godine. Simonović je rekao da će samo u toku ove godine biti uloženo oko 1,4 milijarde evra u projekte kao što su železnički koridori 10 i 11, železnička stanica Prokop u Beogradu i u druge objekte i pruge. Prosečna neto zarada na nivou Borskog okruga isplaćena u martu iznosila je 46.320 dinara i za oko 5.000 je viša od proseka u Republici. Po visini primanja prednjače zaposleni u opštini Bor, koji su dobili nešto više od 51.000 dinara. Slede plate zaposlenih u opštini Majdanpek, u kojoj su prosečne zarade za mart oko 45.500 dinara. Slede opštine Kladovo i Negotin sa 40.211, odnosno 38.324 dinara. Oko 100.000 doza vakcina protiv gripa ostalo je neiskorišćeno ove sezone, što je skoro trećina od nabavljene količine. Ovaj podatak nije iznenadio epidemiologe, jer je poslednjih nekoliko godina, kako kažu, poljuljano poverenje u vakcinaciju, a i sve je glasniji antivakcinalni lobi. Za ovu sezonu, po preporuci Batuta, nabavljeno je 297.157 doza vakcina protiv sezonskog gripa, koje su plaćene 448 dinara po dozi, što znači da je samo za vakcine koje su ostale neiskorišćene bačeno skoro 45 miliona dinara. Konkurs za upis na fakultet budućih brucoša trebalo bi da bude objavljen do 1. maja, a upis počinje krajem juna i traje do sredine jula. Prema prethodnim najavama, resorna ministarstva trebalo bi da daju podršku tehničkim fakultetima kroz kratkoročne i dugoročne mere. U prvom upisnom roku prošle godine najveće interesovanje vladalo je za studije koje školuju IT stručnjake koji su deficitarni. Univerzitet u Beogradu trebalo bi da upiše oko 14.500 brucoša, od čega bi oko 9.500 trebalo da se školuje o trošku države. Broj je približno isti prošlogodišnjem. Rektor Univerziteta u Beogradu, Vladimir Bumbaširević, kaže da još nemaju zvaničnu odluku vlade o broju studenata koji bi se finansirao iz budžeta.